Najviše izgubi 500.000 u komadu. Ujebote. A gde, u Srbiji? Da. Ujebote, pa ti si objasnio. Znaš koje godine? Što je 500, 450.000. Kad je bila... Dobro, manje. Igrali su Srbija, u stvari ne Srbija, Jugoslavija, Crna Jugoslavija i Amerika, polufinale svetskog prvenstva u košarci. I ja sam imao šteku kući 300.000 i živio sam Željko Kosi u kući sa drugom ženom i sa nasilom su bili na moru. Meni došao neki drugi, kada gledat ćemo, ja izgledam televizor u dvorište kao ono veliki da gledamo utakmicu. Međutim, 2 sata pre utakmicu meni dosadno šta ću, ja rekao malo do kazina. Ponese 10.000 i izgubi za 5 minuta i onda je ponovo ponese 10.000 da kažem, čekaj me što se vraćaš to. Da, ponesi sve. I imam ja kontrolu. Dok je trajala utakmica i dok sam ja onako gledao utakmicu što ovi naši povedeli, ja sam izgubio svih 300.000 i još 150.000 su mi dali kredit, 450.000 sam. I onda sam ja izašao napolje, znaš, a vozio sam Audi, osmicu, staru, našu, 4.2 onu, i sad prvi stoji parkira ispred kazina, ja izlazim, oni zatvorili Kneza Miloša, znaš, pošto ovo zove naši... Da, idu Slavija. Jugoslavija, povedili Ameriku, sve, a ja kažem, jebo vam pas mater, što ste zatvorili ulicu, nema trole, ne ide trola da stavi glavu, da dođe trolema udari nogu. A nema trole, mu razredu, zaustavljam ulicu, pošto ovi navijači, znaš. To ne osjetiš, to se spali. Izađem i sedem, ništa to nije, pazi, švorc, 0. I sedem u kola, da upalim auto, majke mi moje... Nema ga. I oni su mi pređenili s gazinom i vašeg, što je bilo, kada pogled dole, Točko si. Curno ulje, brat, otišao motor, u razeru, ne mogu da upalim auto. I onda sam zvao prijatelja, vodi se onom mečkom Miniona, znaš, da me vozi kući. Čekaj, kakav je osjećaj kad izgubiš ono 450.000? Divan. Ali ja mislim da, jel imaš svestan da je to tolika količina? Znaš šta je, vidite kada to, svestan sam i sve, naši ljudi kad sam mi rekao u cifru koliko sam otprilike izgubio, što ima i na nekom sajtu američkom, to sam rekao nekih, oni... Koliko si ukupno izgubio? Pa 70-80 miliona. Koliko? Pa 70-80 miliona za sve ove godine, 20 i nešto godine. Ali gledaj, vidi, ti kažem stvar, mnogo sam i zaradio, sa godinama mnogo dobro zarađivio. Pre nego sam postao Aca Lukas, radio o tom Lukasu i tamo i tako dalje, nisam ja baš samo ovo, od kad je Aca Lukas.